Ja sam sad ćao da vežbam. Da, kao i zvuče stolicu iz zemlje. Evo. Sada mi nešto šire. A dobro, mogu i na zemlje. Još i za drugu ruku. Ovako ili ovako? Či za drugu ruku. Leti kod imaš ono kao dlan, ono. Nemoj, bolje ti ovdje. Dobro je, ajde. Dobro je, dobro. Pazi samo da ne udahneš dim. Dva. Ja, majko. Tri. Četiri. Kako ozbiljno diše. A ne! Viđu te! Šest. Profi izdah. Sedem, osam. Jo, sad ću vam raditi. 90. 9. 90. Pazi, ovo se sad važi kao da je radila 90. Mislim, to je hteo da kaže Ivan. Ej, to je vežba. Kako dobro.